pozdrav youtuberke. Danas igramo Clash Royale, treća epizoda. Isprobavanje dekova, valjda tako, da, može tako da nazovem epizodu. Najslabiji dek. Ajde. Jo, ja sam i... Izvinite, ja sam promašio temu videa. Okej. Ja sam promašio temu videa, ne treba da radimo nevidljivi dek. Nije nevidljiv, nego da biramo zatvorene mačima. Pa ajde da krenemo. Okej. Okay. Giant skeleton, giant skeleton. Rage. Goblin hat. Miserable. Yes. Prince. Witch. Da ga isprobamo. Ok. Izvinite za ovo na početku. Moram napraviti ekstra napad. Gdje ti je ekstra? To nije loše. Ali jeste. Prilično. Ću ja ovdje staviti. Čekaj ću da prođe ova rulja. Desna. Gledajte se dobro šta rade mali skeletončići. I sada stavimo... Dobro. A, uniži se ga. Neću uzeti bomb tower. Bomb tower. Sada ću vidjeti ovaj napad. Prince. Ata! No, neću veliki damage napravi. Sada ću bomb tower. Napravio neki damage. I sad ovo stoji iz 2-3 udarca. I sad ovako uzmem i ja stavim princa. Ovo sad stavim uči, stavim do glave mene. I ovdje stavim bomb tower. Bombica tower. Ovo je baš dobro. To je to. Uglavnom. Ajde napravimo od najslabijih da nam bude. Epizoda će se zvati, možda ćete vi i pročitati naslov, nema veze, ja ću reći.
Isprobavanje challenge-a u Clash Royale, epizoda 3. Mislim, 3. epizoda. Idemo ono da najmanje da košta da vidimo. Knife. Bomber. $2,9, ja mislim da može manje, 2,8. Pika penje. Možda Giant penje. A da, je zaboravim, možda Furnace. Da. 2,9. A dobro, to su može. Počnemo odigrati ovamo jedan. Hajde da krenemo, mislim ako hoću. Hajde da krenemo. Ne znam slabi ide da napravim. Sada skupiti za Furnace. Furnace. Vidite se dobro. Fire Spirit! Bom! Ufano što kruzno. Goblini će obraniti. Za gobline, brati! Stavit ćemo sada arčere. Stavimo neke spale. Njima. Poslije ću vidjeti live. Fire Spirit! Spear goblini i obični goblini. Da se osvete. Ništa se osvetili. Bombe. I stavit ćemo Fire Spirit. Ovo će biti savršen napad. Goblini. Ili će udarit. Ne znam da mi se, ajde kažem, čuje glas. Furnace. Neka kaže 5, a to nije 5, to je Furnace. Stavimo ovdje, stavimo arčere, stavimo Fire Spiritse. I neće ono doći, koci. Kaj uništiti mi to, vaše vidite bezglavno. Pobacimo ovaj 2. Tako da, ajde se setim koji bi još mogli. A da što je izašao kao letići dek. Pa može. Nije leteći, nego ne mogu da se setim. Ne mogu stvarno da se setim. Ali znam da je challenge. Izvinite što ne znam. Stvarno ne znam. Da ide mirror. Uzet ćemo sada što još imamo od potiona.
Poison. Okej, först ne. Uzmi nešto za odbranu. To nije celo. Da probamo. Sad ćemo ništa. To je samo glavno kolo napadamo. Gledajte sad ovaj napad. Samo skaka. Skupim 6, idemo napad. U ataku. Ali neće brzo. Za džabe za možeš koristim za... Ajde. Musketa! Dambe. Odbrana. Skupim se. Ne unesi mi ja. Sad koliko ovo idemo doma. Dambe. Gledajte sad ovo. Ajde, tamo skupimo 10. Sve. I ovdje. Dobro. Sve sam dohvatio i sve sam uništio. Nisam, ovo nema veze. Ovo ne ide kako treba, nema veze. Džabe kad smo znači rasate. Pa ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Sljedeći će biti Prema Zombies Heroes.